nebezbedno i ne plaši se, zanimljivo, ali ono što je činjenica to je da postoji snimak i vidjet će se da niti sam njoj se obraćao, niti sam govorio konkretnoj poslanici. Radi se o performansima, mi svaki dan imamo novi performans, jedan od poslanika te grupacije najviše, dakle oko Demokratske stranke ili Narodne stranke, napravi neki događaj gde je bio taj dan u centru pažnje i to onda isprate novinari i mediji koji prate njihov rad i čak se oni po hodnicima hvale time kako je dovoljno napraviti jedan incident i onda te svi zovu i svi traže izjave i očigledno da mi prisustvujemo jednom nesvakidašnjem ponašanju ovde u Skupštini, jer nikada niko nije radio ovo što oni rade. Mi smo imali pre dva dana situaciju da je poslanica Dragana Rakić ničim izazvana u sred govora Ane Belojice, dakle jedna mlada devojka je ustala i počela da viče i histeriše, to je trajalo 3 minuta, ali to nije bila veza njihove medije što je ona ustala i histerisala bez da je iko dao reč, prekinula govornika, nego je bilo eto njoj neko kaznio zbog toga, a šta treba da je nagradi. Sa druge strane, ovo danas takođe je bila situacija da je upravo poslanica Tatjana Manojlović danas izašla i vikala na sred sale, izašla ničim izazvana, nije imala reč, dok je govorio poslanik Đorđe Todorović i opet vikala jedno pola minuta, minut. Očigledno to nije bilo dovoljno da skrene pažnju na sebe, pa je danas na ovaj način pokušala da skrene pažnju na sebe. Dakle, mi imamo jednu situaciju koja je politička, dakle, da stavimo ovo po strani. Politički, ono isto što govore Albin Kurti u Prištini, govore određeni predstavnici političkih stranaka ovde u našem parlamentu. Dakle, ta teza je sledeća. Svi Srbi na Kosovo i Metohiji, dakle posebno na severu Kosova i Metohiji, su žrtve kriminalaca iz reda srpskog naroda i oni su najveći problem, a on, Albin Kurti, će da zaštiti te Srbe od Srba. To je poenta. I tu tezu mi stalno imamo svaki dan. Mi svakog dana imamo priču o ljudima koji vode Srpsku listu, o kriminalizaciju Srba sa Kosova, koji su lideri faktički Srba na Kosovo i Metohiji, da bi lakše bili, jel tako, sklonjeni onda kao kriminalci ako im se nešto i desi i tako da. I ja sad postavljam jedno kontrapitanje. Da li su ugroženi životi Srba na Kosovo i Metohiji, koje kriminalizuje i Priština i poslanica Tatjana Manojlović i drugi poslanici ovde u Skupštini. Da li su oni ugroženi? Da li se njima crtaju mete na čelu i od strane Rosua i od strane nekih drugih? Da li o tome vode računa? Naravno da ne. Dakle, kada napravite paralelu, pa kažete, pa ovo što radi Kurti, radite i vi, ali vidite da se tu podudarate, e onda oni pričaju o tome kako su oni, Bože moji, ugroženi, ali se ne plaše. Tako da, kako bih vam rekao, mi očigledno prisustvujemo u jednoj novoj situaciji u parlamentu. Ovo do sad nije zabeleženo, možda na početku dolaska u skupštinu poslaničke grupe Dosta je bilo i Saše Radulovića, ali ovakve provokacije, ovakvo iživljavanje, ovakvo upadanje u reč, ovakvo izigravanje, pravljanje ovih performansa, prekidanje, držanje govora bez reči, ovo do sad nismo stvarno imali. Mi smo imali, i ja stvarno mislim da ne grešim ako kažem da smo prisustvovali nervnom slomu pre dva dana. Ono je stvarno bio nervni slom, ono je bilo strašno, ono je bilo strašno za gledanje, da je neko urla, vidjeti iz obliče se lice i tako dalje. To su stvarno scene koje su neverovatne. Ono što je meni drago, to je da građani to sve dobro vide. I ja sam igrom slučaja jutros na jednoj televiziji koja podržava rad upravo opozicije, gledao neku anketu i veći broj građana je rekao da im se ne sviđa upravo to što opozicija radi. Tako da oni će još neko vreme verovatno pokušavati na taj ekstremni način da skrenu pažnju svojih medija na sebe, koji takođe podižu atmosferu, koji pišu ludačke naslove i tekstove o poslanicima Srpske napredne stranke, gde se na jedan brutalan način ti ljudi vređaju, ali to očigledno njima ništa ne smeta. Dižu tu atmosferu, verovatno u želji da na kraju dođe do nekakvog sukoba. Ono što ja u ime Srpske napredne stranke želim da ponovim, a rekao sam to i u plenumu, ne postoji način da oni nas isprovociraju i ne postoji način da nas dovedu u stanje takvog rastrojstva da se ponašamo kao oni. Mi smo ovde da predstavimo građane, da uradimo nešto pre svega za građane, bitno, a ne da suludim, kako bih rekao, dečijim forama skrećemo pažnju na sebe, ne bili smo dali nekakvu izjavu za ovu ili onu televiziju, bili gost na ovoj ili onoj, u ovoj ili onoj emisiji. Dakle, naš posao da radimo za narod, a ne da radimo na samopromociji. Bojim se da je, sa druge strane, samopromocija jedini motiv rada ovde u parlamentu.